I pozdrav ljudi, evo nas na novoj igrici na mojem kanalu Brawl Stars. Imate dolje u linku u deskripciji ako ne znate za moj prošli video da ju skinete. Nije jednostavno jer nije na hrvatskom tržištu nego na kanadskom. Ja sam dobar, solidno sam u ovoj igrici. Imam 650 ovih trofeja i danas otvaramo ovaj big box. Nadam se nekom dobrom skinu ili ne skinu. El Primo može to, dobar je, Colt nije baš, Penny onak i to je to, znači nije baš nešto, ali koristim ovaj tu brawlera, ovoga tu, Bull, Bika, nemam pojma, neki tamo slabi, idemo ovo upgradeati, jače sada malo, idemo, El Primo je isto jako dobar, John Cena, možda njega koristim, ali ne znam baš. To je bilo to uglavnom za ovaj video, kratak je jako, nemam puno vremena baš. Dodajte me Faraon, Mateo, da igramo skupa nekad duo. To je bilo to, pozdrav.